Šta je maneken? Sam ja bio njegov godišta. Bio sam ja maneken u Jugoslaviji. Dobro, čela moja da pospravi. Pa dobro, ponovo. Alo, mama! Nema nikoga, dobro je. Da ispogledam, čekaj. Mali, ja spavaš. Nema ga. Dobro je. Gdje si mi sad, moje ljubavi? Evo te. Da vidimo šta će danas da gledamo. To je bilo jučer već. Nisi već zanimljiv. To ću tamo spravi. Ujebote, evo male. Već sam vas pregledao 3 puta. Ne. A šta je ovo neki? Adventure! Bizar k***c, grozan. Pa dobro, može ovo. Alo, ti! Ne dela. Moja majstrovina unutra. A ja budal, ovo je zgumpje. Gdje ona moja stolica? Gdje ste? Alo! Šta ovo? Alo, ja čekaj. A, tu si, gumbek. Možeš da te recam, a? Radi govode! Da ja spremam. A, mala, čeka me sada, čeka. Uj, idemo, mala, idemo. Kako, mala, stoji samo. Ovo, kako si ti uzeo? Stoji, ti! Kako si ti? Gdje makim taj? Nije mi vidi! Prviši oči! Makim taj pica izla stari gazda, prnić! Koji ti je? Gdje, ovo, i ovo... Ovo, gacite se, dobro je sada. Ko delaš ti? Kaj hoćaš? Ko delaš ti, kaj? Gledam film. Kaki je film? Kaj hoćeš? Majke ti. Hoćem. Nisi bio doma, jes preklicu ni bodo benga. Kaj mi je imao doma spavu? Spavu skrivo lukno. Spavu sam pod vizu, ako sam bio pijan. Pijan do vrijeme. Da ti ja mami povijem. Kaj mi imaš? Uglavnom, a maš 50 euro za posodić? 50 euro, ovaj ja še vidio nisam kaj da ti dam. I kaj si, deba, shvaćam. Pustno stavim. Nije zdrave hvaćam, naš. Kaj ne zdrave? Učeri ti je mama se šila iz oče, volne. Leka si sa njim na redu. Bo, da te mama ne vidi. Da bi ja bio mama, ja ću te tepo poriti. I to sa kabom od intra leta. Čaki, čaki, stoj. A maš 50 euro da gem zlubicam ven? Ne briši od moje... Ti nimaš lubica, kukaj ja zvem. Mam 5, zepa 50 euro stari na roko, pa bom tih nisam nič vidio da si gledao kad koli. Ti je 5 lubica, ne lajav. Zih neki nisi vidio. Tvoj to je star. 20 minutes later. Stari, de mir, pa de 50 euro, jem ti za televiziju, pornić, ovo ono, i to je to. To da mama zve. Joj. Evo, evo, to da. To je za lubrica, a ono za pornić, da bom tih. To je za pornić i tih da si. Ne, o, pornić i tih. To je bilo sam za lubrica, za pornić sravim, pa še neki. Biće ja su oko kilo drva. E, i taj vamo, taman. Zdaj se pa tarapatiraj. Jasno. Da te ne vidim. Uživaj ti naprej u pica izlanju. Kako pica izlanja, pička. Da ti ja ne bi dao osnovne. Nema mamu je. Kad dola njegov mama tu. Njegov mama tu bi ga ja. O, bio.